Slatkoruš veličanstveni stvorio Igor Brakus. A daleko od mesta gde se događala naša priča, srpski satir Crven Bane i Vila Travijojla, pola muško, pola žensko, smišljali su koje zlo ili dobro delo da urade. Ne vredi. Ne može da se spusti. Kako ćeš Crven Bane tako pred ljude? A šta ja znam, Travijojla? Obuću neke široke haljine. Neće pomoći, Isu, više si obdaren. Vidjet će se izbočine. Očajan sam. A šta bi mi ti savjetovala? Ništa što već nismo pokušali. Vodio si izvanrednu ljubav sa Vilom, koja je polu muško, polu žensko u istom telu i ništa. Mislim, meni je bilo fantastično, ali ti, Crven Bane, kao omađen da si, a ja magiju bacila nisam. Bar ne na tvoj štapić. Kako ti se to dogodilo? Tako stoji i ne mrda. A, Travijojla, kao mali sam upao u kazan sa kuvanim španskim ušicama. U nesreće. I od tad je crven i samo stoji uspravan kao zastava. A zato i radim kao satir. Stavio sam ove lažne jareće rogovi rep i ova kopita. Sviram frulicu i zadovoljavam svako ko plati. Dobro me podsjeti. Evo ti šakadu. Nemoj, Travijojla, mnogo je. Uzmi, Crven Bane. Bio si impresivan. Meni onako uvek daju više kad im baca magije na komšije. Hvala, nije trebalo. Jesi li razmislio o moje ponudi? Ne mogu, Travijojla. Ja verujem u pravu istinsku ljubav i znam da će me ona neće čekati. Jevrosima? Kako znaš? Ja sve znam. Želiš li da ti pomognem? Fizičke anomalije kao što je ova tvoja ne mogu da izlečim, ali u duhovnim sam pravi ekspert. Ne želim tako da dođem do večne ljubavi. Radije ću sam ovako kao satir tragati za svojom sudbinom. Kakva god ona bila. Crven Bane, od izvora su dva putića. Kreneš li desni, iznenadit ćeš se. Kreneš li levi, iznenadit ćeš se. Spusti se, molim te. Ej, zdravo satiru, šta ima? Ako si ti neznanče. Ja sam Cone što prekida zabave. Omiljen sam među Srbima. Vole me i Turčini. Jesi li gladan, Cune? Imam samo malo ove vode da se najedeš. Voda u kocki. Dobro izgleda. Ja to zovem led. Ne znam baš zašto. Jednostavno L-E-D. Jednog dana to će ljudi jesti na štapićima i bit će u raznim bojama. A ti možeš da vidiš budućnost? Moja moć je daleko veća od tvog pitanja. A reci mi, Cune, od izvora vode dva putića. Kojim putićem da krenem? Kreni prema meni. Crven Bane je morao da se odluči kojim putićem da krene. Desnim, koji vodi od izvora, ili levim. Za to vreme, sa crnogorske teritorije su pomno pratili sva dešavanja u okruženju. Reci mi, Ela, Serdar Niđo Buljarički, koga si ovi put džetiću za so zavrno? Turke, moj dobri Milo mali lažni caru. Izazva sam im veštačku nestašicu. Sad moraju od nas da kupuju. Vrlo dobar posa. A kako si ga obradio? Znaš onog njihovog bajašita?
narkomančinu. Ubijedio sam ga dok je razbijen bio da je so zapravo hašiš. Pola tone je pošmrka. Ta ti je dobra, Niđo moj. A što ćemo sa Srbima? Što znam ja, ima ih malo, a ratoboran su narod. Možda ih nekako možemo zavadit. Oni se uvijek pobiju zbog žene. Ja bih se do tančina složio sa vama, štovani Niđo Buljarički. Milo, ko ti ovi? Neki Bančević. Preporučili su mi ga Austro-Ugari kao sjajnog eksperta. Juče sam mu dao posao. Impresivno, zar ne? Impresivno, da. Neka je pozitiva s vama. Dakle, Turci nemaju soli, a imaju žene. Dok Srbiji nemaju žene, ali su puni soli. A mi imamo i žena i soli. Na što ciljate? Na muhu. Bila vam je sljetela na glavu. Milo mali, ovi čovjek je potpuno lud. Puca mi je u glavu. Jesam pucao. Bom priznala taj činjenični aspekt. Ali sam i pogodil. Vi ste živahni, muha je mrtvozorna. A mi i dalje imamo i žena i soli. Impresivno, zar ne? Impresivno, da. Mislite, Bančeviću, da treba napasti? Ne odmah, velečasni Milo mali. Bumo pričekali. Turci neka naprave prvi potez. Sad, kada nemaju soli. A Srbi? Srbi će se već sami poubijati između sebe. Čekat ćemo. Dok su Crnogorci čekali da se bilo šta dogodi, Crven Ban, srpski satir, je odlučio da krene levim putićem pored izvora, dok je Cune odlučio da krene desno.